Dobrodošli u Auto Fury, mesto gde i modeli imaju karakter. A danas ne prikazujemo auto, danas prikazujemo najmoćniji kvadrat na 4 točka koji je ikada izašao iz garaže pakla. Brabus G900. Ako je klasičan G-Wagen statusni simbol, onda je Brabus G900 otvorena pretnja društvenom miru. Ovaj model zasnovan je na Mercedes AMG G63 modelu. Sve što je AMG pokušao da ukroti, Brabus je to pustio s lanca. 900 konjskih snaga, 1250 njutna, a od 0 do 100 ovaj tank stiže za samo 3,7 sekundi. Zamislite to ubrzanje u džipu koji izgleda kao šleper. Ovo je bukvalno kad uzmeš tank i obučeš ga u najskuplje što Maybach ima da ponudi i onda na sve to ubaciš motor iz borbenog aviona. To je G900 model. Unutra Alcantara, karbon, ručno šivenje, ambijentalna rasveta, možeš fotosintezu u gepeku da radiš, a s polja optička varka. Izgleda kao auto, a ponaša se kao najjači udar groma. Konkretno ovaj model koji gledamo u razmeri 1.43 je remek delo Mini Champsa. Da budem iskren, brutalno je precizan. Svi detalji su tu, od felne, Brabus oznake koje jasno poručuju da se ovde ne vozi druga liga, samo liga u kojoj se sklanjaju svi ostali prestižni, nazovimo ih džipovima. Brabus G900 nije model za svakog, zato ga mi i volimo ovde. Zato je on upravo ovde u Auto Fury kolekciji, jer ovde mali modeli imaju najveću harizmu. Ako ti se dopada video, zaprati kanal, lajkuj i komentariši ako znaš još neki model koji može da stane na crtu ovoj zveri. I zapamti, Auto Fury, mali auti, velika strast.